Ne znam da li je bila skoro ovakva utakmica. Veoma čudna. Oni su trojkama držali rezultat. Mi smo mnogo grešili. 104-93, mnogo koševa. Možda slabe odbrane. Išlo nam je, pa nam nije išlo. Užasno teška utakmica i za igru i za praćenje. Da, kao što ste rekli, izuzetno teška utakmica. Kao što vidite, Paolo je 197 poena. Faktički NBA utakmica. U NBA pada ovaj broj poena. Što mi u sportu kažemo, šuterska klinika. Oni trojku, mi trojku, oni trojku, mi trojku. Ipak, mi smo dali nekoliko trojki više. Imali smo problema, znamo da imamo jednog od najdominantnijih centara u ligi, Ivana Demčašana, koji je sjajan, ima inostrano iskustvo, prvoligaško iskustvo. Imali smo problema sa njim i sa igračima na spoljnim pozicijama, sve su pogađali. Oni, da im čovjek veže oči, pogađali smo. Stvarno, svaka im čast na ovom šuterskoj večer, imali su sjajno šuterskoj večer sa svih pozicija i sa postaj, i ispod koša, i van linije 6.75. Stvarno, svaka im čast na borbenosti. Hvala navijačima, iako je danas jedna velika pravoslavna slava. Dosta ljudi je slavi, hvala navijačima što su u velikom broju došli da nas isprate, da nas podrže. Kad je bilo veoma gusto, oni su stali na našu stranu, podržali su nas, dali su na vetar u leđa. Kao što se vidi, mi smo pobedili 11 razlike, to je to. Ja bih rekao da jeste Pirot bio bolji, ali nekako smo strepeli. Dugo smo strepeli. Da, strepeli smo, imali smo, kako ga kažem, neku vrstu pritiska, izgubili smo dve utakmice kući, izgubili smo u Boljevcu, smo izgubili utakmice koje nismo smjeli, sve čudne poraze smo imali, imali smo skor 3-3, morali smo da se prebacimo na pozitivnu stranu, se priključimo gorem delu tabele, jer stvarno zaslužujemo da budemo gorem delu tabele. Teška utakmica, drago mi je da smo pobedili.